Jednom rukom. I pozdrav ljudi, evo nas opet, prenkamo, ali danas imamo jednog posebnog gosta, jednu ogromnu mrcinu. Malo sam se, ja sam za Secret kanala, za Secret, imam za Jumbo i danas radimo prank, jel? Šta ćeš raditi? Znači, mi ću na bilo, kao mislim, malo sam išao u gym, pa ono, vidite, i moramo dolaziti. Moramo dobiti ženskim curama, Piece of cake. Daj reći ti. Sve ste skužili. Daj reći ti. Jel tak da ste skužili? Malo će on biti jak, malo ću ja, ali to mi... Mijenjat ćemo se, ali nisu to fake mišići, nego, na primjer, sad je on išao u trtanu na pumpose, nakon toga ću ja ići prsja na pumpat, pa treba biti jači. Da, da. Ali ovo su pravi mišići, ne lažemo istine. Prosti, gospođo, da li je vama, na primjer, bolji ovaj nagator ili sam ja štrklimac? Ko vam je bolji ovako izgledu? Ti, gledaj, da švije što spravi mišić. Mm-hmm. Da, evo mi za vas još nešto veliko, ovo mi je tarifa, dobro. Poklanjamo. Da. Dao vam je, ja, pa hvala mrcinu lijepo. Vam je dao. Mrcina dala mrcinu. Mogu vas pitat nešto? Zašto? Da, ja mogu tebe, molim te. Jel ti se više sviđa ovakva mrcina ko ja, ili ovakav žgolju ko on? Gle, popipaj, aj sam popipaj. Popipaj. Dobro je. Oprostite, imam jedno pitanje. Da li bih htjeli možda vidjeti mog zmaja? Dobro, jedemo, desko, molim te, ono. A veliki. Sam se makni. Evo, prosti, mogu vas nešto pitat? Kako? Molim vas. Jel se više sviđa ovakva mrcina koja je ovakav žgolju? Sad ću, sam malo. Došla je šefica. Pitajte mišića, sam pravite mišića. Može jedno pitanje. Jel vam je bolje ovakva mrcina koja je ovakav žbrgljo? Recite iskreno. Kaj vam je ovakav žbrgljo? Nemo, zasjemio sam ga. Gle, viš, ona prihvala. Uzmi ti dve. Ture, oprostite, nemojte ući unutra. Ne. Please. Imamo jedno pitanje. Jel vam se više sviđa ovakva mrcina ko ja ili on ovako mršao? Ti smrcao. A? Ko, ja? Aj, sam popipaj. Kamen. To ti je definicija kamen. Ošti popipaj. Ja, joj daj. Ošti vi, gospod? Probajte, znate kak je čvrsto? Kamen. Ture, čekajte, imam nešto za vas. Znači, zmaj ovo vam leti. Pokažu sam vam svog zmaja. Evo i tebi. Gde si mala, hoš probat biti. Evo, prosite, cure, može jedno pitanje? Da. Jesi vam više sviđa ovakva mrtina kao što sam jela ovakav žbrgljo? Ti. Zasjemio sam ga. Nekaj ti ja dam. Zmajska tarifa. Oprostite, gospođo, mogu vas nešto pitat? Recite. Da li sam ja ljepši ovako s ovim velikim mišićima ili ono ovako mršav? Ti imaš jako lijepu frizuru. Hvala. Evo vam mrcinska tarifa. Pošto ste rekli da sam vam ja. Pošto sad popipat mišić, probajte. Pošto vi popipa? Nisu steroidi, to je prirodno sve. Gledajte. Hvala vam ljudi na gledanju, obavezno lajkajte, komentirajte, šerajte. I ako ovaj video dosegne? 10.000 lajkova. Šta radimo? Novi collab ja i onda. Pišite u komentara dole šta da govorimo ljudima, tipa. To je bilo dobro. Ne, obad!